Da li ste ovdje dobro? Da! Radite ovo! Ajmo bre! Ajmo Srbija! Ajde! Evo deceni! Evo! Rekli smo šta će biti! Rekli smo šta će biti! Ne plaću bre! Ajmo bre! Ajde Šone! DJ Šone! Dijana Bela! Ajmo Šone! Šta ti te? Šta ti rekao? Šone, ti rekao već izvuči. Ajmo! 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 Ajmo!
Ajde, Šone, sine! Ajde! Ajde, Šone, sine! Dosta Srbija i čao! Srećno vam je bilo! Vidimo se!